Stvarno sam dobra glumica. Vrlo, vrlo moguće ću to pokušati nekad kasnije, dugo sam se bavila, ali stvarno jesam i obožavam pozorišta i pozorište. Toliko vapim za beogradskim pozorištima da bukvalno mi suze na oči idu da što ne mogu da idem da gledam predstavu. Koliko cenim i poštujem i naše glumce, generalno volim pozor, volim pozorište u Parizu i naravno i, ali ove užasno respektujem naše glumce i mislim da, da strašan dar imaju. Eto, jer bavila sam se, ozbiljno sam se bavila time, ali nema moj ice face, nema nikakve apsolutno veze sa glumom, ima totalno je to ono da sam to ja i da ovo što sam malo pre rekla u tom momentu, nekako ako si ti svestan čovek i odgovornosti koju nosiš, ja kako mislim, malo je, ne, kako je, odakle meni može da izađe neki osmeh.